Ratni vojni invalidi u opštini Šid dobili su povlašćenu cenu vode i kanalizacije. Oni su uvedeni kao posebna kategorija u cenovnik javnog komunalnog preduzeća Vodovod Šid, te je za njih cena vode i kanalizacije smanjena. Iz Udruženja ratnih vojnih invalida opštine Šid kažu da su zadovoljni ovom odlukom i da će im ovako smanjenje cene vode i kanalizacije izuzetno značiti. Cena smanjenja vode, te subvencije, na inicijativu Udruženja ratnih vojnih invalida, koje je to podnelo inicijativu na osnovu akcionog plana koji je donesen još 2018. godine, znači akcioni plan autonome pokrajine Vojvodine, da sva udruženja u pokrajini imaju pravo na lokalnom nivou na određenu subvenciju. U stvari na subvencije koliko god koja opština može da. Tako da smo nama izašli u susret i dobili smo neku subvenciju na vodu koja je normalno za velikog značaja za sve ratne vojne invalide. Udruženje ratnih vojnih invalida iz Šida zahtev za ovu povlasticu podnelo je opštini Šid. Opština je taj zahtev prosledila javnom komunalnom preduzeću Vodovod Šid. Kako kažu iz ovog preduzeća, ova odluka je izuzetno važna i ističu da su ponosni što su uspeli da usklade svoj cenovnik sa ovim zahtevom, jer se odluka tiče ljudi koji su svoje živote rizikovali za našu zemlju. Mi smo uvrstili u naš cenovnik kao posebnu kategoriju za ratne vojne invalide i oni će od sad imati povlašćenu cenu vode od nekih 28,34 dinara i cenu kanalizacije oko 24 dinara. Izuzetno važno i mogu da kažem i da smo ponosni na tu odluku s obzirom na te ljude koji su dali i rizikovali svoje živote u toj borbi. Ovaj lep gest i odluka koju je donelo javno komunalno preduzeće Vodovod Šid primjer je kako opština Šid brine o onima koji su svoju zemlju zadužili žrtvovanjem života za nju.